pare, frate. Mire. E tu che lì è chi gotto va a controllare. Kod nás je fyziatra. Vježbe se i dalje nastavljaju. Jeste, ali smo dobili... Ali dobili smo logopeda i psihologa. Tako je. E sad će moja ljubav mora drugačije trenirati. Strogo oči, nema više vikanja po kući. To se više ne smije ponavljati. Znači sad ćeš... Strogo biti ono, lijepo, diplomat, nema više. Po danas se pravila u kući mijenjaju, ne želim ni ono da ovo da ono, sad moramo biti kao prava femina. Nema vike, nema deračine, mora, u našoj kući morao danas raditi. Malo sam se o tome razmišljao. I donesao sam gotove odgovore sa zelenim i pridržavat ćemo se kućnog reda. Za sve to vrijedi. I za nas ispod nas, i za tebe, i za mene, i za malog, i za baku, i za susjede. Znači, donijet ćemo takav zakon. Nema govora mržnje, nema vike, nema ničega, nema provokacije. I to će sa odvjetnikom razgovarat da mi izvuče neke temeljne zakone i to će se metnut na zid. Na lijepo. I gotovo, jer ovo danas je bilo svačega i ničega i ti ćeš morat budućeg oga kad ti čovjek nekaj veli poslušat ga, nebitno ko. A ne da tjeramo tvoj inak. A i ti si malo koji put imaš. Ja jesam, ali ja idem u korist djeteta godinu. I neke stvari malo bolje razumijem. Znaš, jer sam ja ovo što prolazi Ivan, ja sam to sve prošao. Ovo kad Ivan prolazi, to sam ja, ljubavi moja, sve prošao. Evo Ivane, sad ćeš papa, sad ću te mama hraniti. Sad ćemo negdje... Čekaj da se ohladi. Da. Pa ne možeš ruče vrelo jesti. Na gotovo. Vidio boce i... Na gotovo. Malo će se i on reći. Vidio boce i sad nema više čekaj. Nema, čekaj i sad ćeš malo. I to je to. Evo ti drugu bocu dok mi dobiješ ovo. Ne. Ajde, papa, pij zapravo. Čaj, ajmo. Na, ako si žedan, pićeš... I to će ti dobro doći. Ajde, da. Miruj. Malo se moramo sad svi naviknuti. I to će biti tako. Šta je pitao sve? Ono koji prošli put je se diže uz element krevet nebitno nešto. Da, diže se, to se diže. Kako puzi, onda kako jede, jel... Gura ruku u sve moguće vrste hrane, jer uzima sam hranu sa stola i te neke stvarčice. Dobro. I tako. I donijet će me, tražio me je nalaz od... Neurologa. Neurologa, ne. I to moram odnijeti. Odnijet ću sve ću to pofotokopirat. I odnijet ćemo da pomogne i... Čak i ono na pregled kukova, da i to vidi čak. Makar me to nije pravno, ali nek ima sve kompletirano. Ivane, mir. Ajde, malo se i ti sad beri. Ajde, Ivane. Ti očekuješ od nas da budemo prema tebi miri, dobro? Daj, pogledaj ovo. A ti baš... Ne vidiš, kroz to, ali ti je mutno. Učimo ga ovako staviti. Aha, stvarno? Može staviti. Ne, ja se ne bi s tim igrao, nigdje zretnem preko neke rupe, otiče sve. Dobro, onda ćemo ga tu pogurati i ovako, dolje.
Tako da on. Ima li ti se moraš nekih... Ne, zar, od danas idu drugačije pravila u našoj kući. I to će biti tako. Ja ću malo jedit njega s te satvoreti. Ajde, kan stopu to odjeti. Njega ću vas te satvoreti. Neće on, jer on je 3 mjeseca radio, a njemu dokumenti leži u kompjuteru. Dobro, sad mir pred djetetom, ne smijemo biti živčani i nervozni. Ne, nisam ja živčan, niti nervozni. A šta onda govoriš, stesat ću ja, a to znači da si živčan. Ne, stesat, a kaj? Stesat ću pudlec, vidi kaj sam živčan. Stesat ću tele. I kravu. Nisam ja ništa, ja sam savršen, gomizan ili to ono. To su neke stvari, zna. Mame, ajde smiri se. Kako bi se nosio? Ajde saberi se malo. Dosta je bilo. I ti se moraš malo naučiti reda. Ti od jeseni ideš u vrtić. Ako dozvoli, psiholog i logoped. Aj, to mi da još poti nešto. Još bi. Ne, ali on sa određenim dvanda. Ivana je dosta. Barem kratke riječi. Treba mi čisto izgovarati. Da ide u vrtić, on mora barem naučiti izgovarati čisto barem osnovne riječi i kratke rečenice. Daj mi piti, daj mi pokakao sam se. Dobro, da, ali to je još djeto. Dobro, ali... Piti, jesti to. On bi trebao riječi izgovarati. Mama, baka ili baba. Dobro, ja ne znam, baba. Daj, on će poginuti, daj pogledaj kresti. Pa kak si se odkopčao? Opet. Ivane, ajde smiri se. Ivane, ajde smiri se. Ivane, Ivane, ajde mir. A da mi tu stanemo tu kod ovih klupica je to. O majke ti mile, pa on će se ubiti. Pa ja ti kažem da će se ubiti. Ivane, dosta. Koga mi deri se. Mir, ajde. Tu ide na ove klupice i ja... Pa djerem ću, samo kažem da se smiri. Ivane, mogu se beriti. Eto, ljudeki. Mi smo ovdje politiku vidjeti. Malo da sam vidjeti, ima još malo da. Ne. Ima. Eto, ljudeki, mala kratka pauza dok Ivana nahranimo, pa se vidimo u ostatku videa. Pozdrav. Mišli po kako. Evo, ljudeki, reci šta. Ništa. Reci, reci. Rekla sam ti danas ono, kad smo... išli prema baki. Ja sam kriva što sam živa. To ti je ona uzrečica. Ja sam kriv što sam živ. Nisi ti kriv što si živ, ti imaš predivno djete, imaš predivno muža. Da, ali oni su se nadali da ću trajno invalid ostat, pa će me potpati nekakvu ustanovu gdje će se 24 sata zavediti. Tvoja ujna se na nas iživljava. Prva stvar to što ona nas išla prijaviti jednog i drugog na policiju, zapravo ono što je bilo u vezi novaca i u vezi kredita, to si ona sama zakuhala, sama, znači ona je sama sebe uvalila u minus. To ja ću nju opravdati, to što ona nas prijavila na centar. I ja kažem, ja ću u ponedjeljak zvati centar i ja ću lijepo moliti da se izvoli doći na lokaciju. Da oni nju upoznaju i da ja ću tražiti od nje zaštitu. Nema više. Dignut će se vura, sad imam 1000 eura, taman za vuru, taman za vuru uštebio sam sad kad dobijem od grada pare nazad i lijepo ću dignuti, ja ću reći gospođu, nama su donijeli toliko zla, više nego bilo ko drugi.
Ne možete se tako ponašati. Vlastita djeca bježe od nas. Gdje su vam djeca? Svi su otišli za boljim poslom. A da ćete mene zajebavati, ne. Ne. Mene možeš jedino zajebavati. Ti, Ivan i moja majka. Ona ne. Ono kad se derala na tebe i mene, ono gore na, u potkrovi. Pa ja sam je trebao tad prijaviti. I reći da je, da je, da je luda u nekim stvarima. A ne, ideš ovo, ideš ono. Ona nema para. Ona para nema. Imaš ti duše para. I onda ovi susjedi do nas. Pa oni su si, oni su ruku, ruku mijeli. Oni si, oni si ruku, ruku mijeli. Mene, kaj sad? Ruđiš. Pa jeo si. Sad si malo prije jeo, Ivan. Jo, pola sedam, ja mislim da je otprilike bilo da se jeo. Pola sedam, pola osam, pola devet, pola deset. Pola deset ću još tako. Tako da ono. Ne znam kaj bi ti rekao. Ja govorim mi 90. godine, kad sam odmarao. Nema to, Ivane, raditi. Ivane, ne to raditi. Povratit ćeš mi, nemoj to raditi, Ivane. To ne raditi. Ivane, to ne raditi. To ne raditi. Nije uludeno. A kaj radi? Pura ruku je pripremna. To jest prst. To ni uludeno da mi se radi. Da. Da. Što to? Ne mislim to. Treba odvjetniku reći da ćemo ih se javno odreći. To kad su oni radili probleme, to da samo najbolji mi odvjetnik bio tu, kad je rekao, kad je to još... Ja ću njemu izjaviti, ja znam o čemu se radi tu i ja sam toj kući teret. Ne teret kao dugovi, kao nego šta, kao banka, kao nešto, da je teret, teret kao ono što je to, nek ja sam toj kući teret. I oni hoće mene izbaciti. I to je činjenica. Ma oni hoće jednog i drugog, trećeg. Ono kad je pozvala... Alo, kočnica. Kužiš, kad je ono mjesto da nam pomagneš, ti nas zoveš na nas centar. Na nas centar se zove, jer djeto, jer djeto plaća. Plaća od običaja od ne znam čega. Ja kažem, ne znam ja, kako je to njezino ponašanje, ja znam da ona djecu ne voli i to sve, ali gledaj. Jednostavno, koliko god ti bila dobra i sve to, ne možeš. Da je bar poslonila, dok je čula prvi put da toliko plaće. Bez kraja i početka, da je došla i pozvonila kao onaj dan kad je došla na kino prvati. Da je došla pitat pa šta se događa, zašto mali toliko plaća. A te sad... Ne znam. Jer ti se Gordana smiri, a malog smiri da ne plaće toliko. Ma ona to ne zna. Zubit ćemo rastu i smiri s djetom. Ma ona to ne zna, pa jer ti, ona to jadno ne zna. Ona zna jedino ona... Ona zna samo sjedit vani i pušit. I pit kavu i hoće ovo, hoće.
koji za, za naše studije, nas, oni vi ste ovo, vi ovo, vi ono. Čekaj, znači, svi su u krivu, jedino su ti u pravu. Čekaj, pa daj se smiri, Bog. Smiri se, Bog. Tako da, jesto da ti... Ne, moramo da bakim skočit po kolica, ali tako vozi kolica, ne znam. Ma budemo, skaj sutra. Lupa. Ne znam šta bi čovjek rekao na to sve. Sad si se pogledala, osim koliko si ti. Da. Kako kuću da dođemo, pojela si, u pola 10 moraš povest. Ono, sad će ti neko staviti ovdje sjedalicu, u njoj ti nikada zaspiš. Spavat ćeš. Tako. Daj ovaj, hoćemo tu pogledat sandale za tebe. Pa možemo. Apoteka. Više ovako je moja mama imala, bijela ovako. Ovako? Ne, ovako. Ovo je tamo, tamo. Ovako? Da. Pa se, što mi treba jedni sandala, nešto za, da, baš da mi je zatvorena neka. Mislim, zatvorena, da mi je čvrsto da, da kopču imam. Ne da se na, jer ja sam trapava i padam. A onda ništa. Samo jednu ovoga sezonu i meni natika će ušiti. A kad krivo hodeš, to mi se radi. Pa takve si moje cipele. Ako držim, izdrže godinu dana, to je... Ali ne, ali sad ima, ne mogu ja razvirati da negdje se djetetom u naroču padne cijelo kutiče. To vam je dolazio. Pa moram biti čvrsta. Čvrsta sam dala i gotovo. Da se iskaznica. Prije isteka osobne iskaznice, da ćemo se vidjeti. Pa onda bolje otići to riješiti u devetom mjesecu i gotovo. Isto ti je. Šest mjeseci prije ili kasnije. Šest godina. U devetom mjesecu, 25. mjeseca. Onda ideš kad hoćeš. Ne, samo ti kažem. Pa ja tebi isto kažem. Ko zna kad ćemo dobiti termin. Pa znam, da, to što kažeš. Ja kažem, meni će biti tri put bolje na moru nego u Zagrebu. Meni ovaj Zagreb već guši i pravi me u nekim stvarima. U nekim stvarima živčani i to sve, kužiš. Moramo ovaj... Uf.
moram svratiti u mobila je da vidim jel imaju neko kaljeno staklo ili nešto. Jer u robi ne mene da babi. Tako da on... Tako da ono, u nekim stvarima... Ne znam što bi čovjek. Ne znam, možemo ići sad usput pogledat u roda ako imaju, ako imaju šta dobro da. Pa može. Imam ja samo u... Naravno, ne, zaboraviš ga. Evo sad na stvarima se ili ko se desi. Neko se pravi glup, ali dobar je uvijek stup. I to je to. Da. Ovo je su malo bebe. Ne znam šta bih ja rekao više. To je tak sve nešto ono. I onda me neko da nešto pita. I onda me tiri ovo. Ne znam, ne idem kažem, ne idem ovo danas sve iz glave. Šta je odvjetnik htio? Šta je on radio? Pa kažem ti šta je htio. Prvo se ide da se... On sam jadan nije bio spreman. On je trebao reći, meni trebaju puno moći za to. I ja od ponedjeljka startam. To, javljam vam na vrijeme. Znate, ja imam u kompjuteru to. Odite to, odite svim, odite. Ali on se tako da... Ne znam. To je nešto ono... Ne, idemo u mobila.
da imaju staklo za ono. Jer Robi ima samo ono crno. Pa je rekao Robi da odem potraži. Ne ide drugi kod nekoga. Dobro. Ništa, ovaj je... A ja kažem da nas dva puta tri. Pa da ono. Pa da si im pita. Pa si smiješ pita. Ti si mi rekao da ne smiješ. Pa. Sad kad počnem drekom. Ono, iznenada spustiš to ti. Iznenada spustiš na... u kolica, a nos bio je na visokome. Je, ljubav, je. Upravo tak. Eto ljudi, mi smo cvjetno mi nam vidjeti li imat kaljeno svaka. To je makno da ne bi ovaj... Ne, tim da kače nije pa otišao. Ljudaki, javimo se poslije kaljeno. Kad dođe na mogu celiteta, da tada... Eto ljudaki, moram ići na glavni. Jer u mobil nema kaljeno svako za... za moj mobitel. Tekati. Ebi. Ej, pomračno. A ima zjete bo. Joj. Joj, tamo ima dva meni se čini, on je dolje na uglu. I... mobil je na uglu. Joj, kad je ovako naš bio malen i legal. Naš bucko. Ne znam. Tako da... Je. Pomalim nas mu zelo spavali. Da. To ćemo. Sad ćemo vidjeti koliko će to držati. Ćemo i koliko to se bude. Pola
Ova metaforija da utaknicu je uzela. Joj. Ja to mogu zaokrenuti uopće. Ma da, sad ga toliko vrte. I onda kad pobere te pare, onda će on tako sve lijepo sve poslati u rodni kraj. Mislim, ono, kad neko iza sad taj tu pjesmu, ono, ko Ganga Style. Bog te i na internet nismo mogli ući. Samo po Ganga Style zrnuti. Pa Despacito, pa onda onaj... Kako se zvala nam pjesma i... Pa dobro, da se to su dva poznata ova pjevača napravila, to ne možeš spreći od toga. Ja uopće nije znao nigdje da. Do ove vesne. Da. Dobro, a čuj, to je ovima dobro. Na njemu imaju kužiš tiražu i gotovo, nema tu. Čak YouTube ima, napravio je short, ono, u shortu, tu, s tim pjesmom sa tom lazanjem. Je okej za ono koji takav stil ove, ne mogu reći, ne paže, pa ne paže nikom, ali ga... Ne znam, meni je to ono... Ali kažem, kao ne mogu sad reći, ja u svojoj ljubi. Mislim, recimo, pjesma ovog ljudišta, meni, ako ćemo reći tako, meni je My Friend bio puno lječa pjesma. Sa žalom. Samo, znaš, na tu sreću tebe niko niš ne pita, ko ne na meni. Recimo, te godine kad je žak išao, meni je to bilo... To mi je još duplo teži nego ono pravo. Pa taj njihov ples, pa ovo, pa ono, pa daj ono malo. Ti možeš pjevat obično, zabavno i pjevat operu. Da. Pa to su dva različita potpuno žanra i prelazit glasom iz jednog i drugih. Ma, jasno. Ja kažem, sve meni razumljivo, ali okej, okay. Meni je drago da je dečko pobjedio i da je... Nije pobjedio, mislim da je... Dobro, drugo mjesto, ajde. Da je to okej, okay, to je za nas veliki značaj biti na drugom mjestu, ono. Ali kužiš sad toliko ga drmat, ono. Znači, sve tako, ono... Koji su koji Ganga Style, kada je bio u početku, pa Despacito, pa... Ono, ja znam kad je bila sa Severinom, ono, čovječe, pa mi smo više ludili, ono, samo Italijano i tako. Ne. Mi smo prekočili na presu. Okej. Ne, to je tvoj. Ja sam ti rekao. Ja se ne skidam ispod mečke ništa. Huh?
se ovdje primjerga, a to posla se tu unutra i ovdje. Ko je naša kuma? Ona bi, molim te, došla u subotu, snimali bi video i u subotu se vratila drito do doma. Pazi ono, To je da mi ne idemo na more, pa ajde de. Se ne zna organizirat, ja ne znam. Ali tako je ona i prije radila isto. Došla ujutro, a išla na večer. Ma ne, pa rekao sam mi da... Do petka se taj veš ne osuši. Da. Pogotovo ako je promijenimo vrijeme. Da, mi u ponedjeljak. Moramo cepnuti snagu, nema. U ponedjeljak se trebaju zadnji videi posložiti, vidjeti koliko ih ima. To zatvara. Treba oprati pleš, treba vidjeti sve, treba ovo, treba malo pripremiti. Treba onu policu rastaviti da onaj kabel izvuči. Treba svašta treba. Riba, a gdje si ti u kadu, jeli? E, tako je. Treba tu svašta još napraviti. Pa treba, da. Nije to tek tako, samo otići da... Da, dobro, aparat će nam trebati još za ovaj... Ma dobro, njega mogu subotu, jutro izvaditi gotovo. Da. Taj jedan dan na popodne možeš i Easy Baby koristiti. Nek bude na struji tamo na printeru i frkaj. Vižiš. Tak da on. Kako je to? Da. A i moj trbušnjan? Ne znam. Možda nešto je dobro. Mare je dobro. Ali slatnije, ufino. Tako mi je svega ono... I onda taj Zagreb, da to vodi brigu o tim računima. Oni to ništa. Ne znam, ja kažem je da čekam ponedjeljak. Da vidiš kako ćemo mi to sve lijepo urediti. Aj, to mi je glupo. Mjesec dana čekaj da provedu račun. Ono, pa daj malo sami. Zato nam je država u kolapsu. Jer ljudi koji ne znaju raditi, rade. Oni ne znaju te kredite vraćati. Ma šta? Pa Zagreb je digao novi kredit. Ma šta? Kredit na kredit se diže. Ali da... Ribica, pa daj se na smiješnicu. Daj, malo. Mali, ajmo. Kona će ti bila ovog, kako je zove, guštera? Da. A baš je da je. Thank you.
kažem, vi sad se baš zbavilo za jednu sjednu. Jeste. Onda se nam je pati zrznice. Da. Da, da. Zeleno je zeleno. Ko? Pa ne pije mi. To je odmah, mislim, ono, odmah je bilo jasno da je direktiva da ovo. Sad ćemo vidjeti. Neki cijel raspogač, a nekaj do 8 do pol 9 spava, pa već puno je. Aha. Nešto. Ne, da. A da ti kažem, Bog ne znam već dogoditi bili na Zrinjevicu. Mi smo ne prilazili baš ništa. Tak, da. Dok se zato ne smora, moramo gospodinu Medi velikom ići u posjetu. Jest. Pa ćemo, možda na turneji. Ne, malo je predobro. Hoćeš? Pitan se ti naš prijatelj Mario. Ali ovo je izvodovca Marija. To ne znam. Znaš kak bi rekla ljudi, puno me pitaš. Puno, puno. Da. Koji je taj goljak? On je sad s lijeva na desno s drvu. Ono. Černo to su. Sad će biti vidio kad dođemo s mora. Odmah ćemo zgrabiti 1000. Pa sad imamo. Opa. Sad imamo 927. Pločnici i ti te šelne na pločnicama i sve prosto neke cijeli grad je raskinuo. A to ti je zato što Detovci ne održavaju prugu kako treba. Znaš, oni se jadnu, oni jadni, ja znam da je njima frka. I sve to, ali oni... Šta bi ovi majstori trebali, makar i ovi majstori su slabo plaćani, što kopaju nam u ulici. Pa to treba biti dogovor, ti si zabetonirao, ajmo, asfalt, idemo. I to da se pomakne malo. A ne, oni će to raskopat, to će preko zime biti blata, to će biti preko zime... Leda, sklizat ćemo se. Mislim, kužiš. Oni se svi tamo, kužiš, na toj cesti zajebavaju. Pa dobro, mislim. Ma njima s nikome ne radi. Oni su dobili taj projekt, kužiš, njima s nikome ništa ne radi. Oni bi najrađe sjedili tamo. Oni bi tamo najrađe sjedili. I pijuckali pivu i zdravo. Pa nije onaj majstor debel to od čega radi. Pa to je zato što ne radi, ajde molim. Uš, to je zato. Tu se čeka mrtvac. Najbolji ti ovaj bijeli. Ne privlači sunce. Tak da ono. Ja kažem ne znam. Ja da sam majster, pa ajde idemo mijenite cijevi, pa ajmo povući. Pa da napraviš 30 metara 30. I to je nešto.
Kome je on? Ta ulica naša nije uopće velika. Oni bi to mogli za da povuku za 10 dana za učinu. Majde. Promijeniš cijev, zakopaš. Dođe se Hrvatske ceste s betoniru, vidiš. Pomalo se mičiš, tako da je su oba dve trake u funkcionalnosti. Ona je ono jebata, pa mi nemamo kam. Ja znam da sve premalo plaćam, ali baš moj. Čekaj sad. Misliš minus jedan? Da. Pa da, ono. Ja znam da je njima ono. Njima moja, ali... I onda se svi ljuti. Tako da ono. Onda se svi ljuti, ovo ono. Sin tam, lijevo desno. Eđi. 20 minut nam treba cijetni gore. Do importanta. Cipljavice, na čovu. Se zove. Baš dobro. Dobro, ajde, pogledat ćemo se. Ne, pa bio si rekao da bi gledali po nekako. Evo kažemo, cipljavice. Pa dobro, budemo pogledali sam da ovo je tako. I tako to treba. Ne, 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 da bi nije dozik. Mali cipljavice. Da, malo. Umo, razali gotovo. Znači, budemo tu u ovima. Gdje se penjati u mobila. Ljudi, vidimo sve. Ljudeki moji dragi, što vam ja kažem? No ništa, dažili smo kada je ostavila, nigdje ga nema. Da. Ima sad. Maksim. Ništa, sad završavamo. Jedino, sutra u onom storu bi možda bilo. Smartlapu. U kojem? Onom tamo dole na Vlašku. Ako tamo stane. Ništa. Mi to onda zatvaramo blok. Dobro, češ. Čekaj. Da. Jedino putem Konzuma tu smo bili. Makar nije to ni teško postaviti to tkalino, ali to je ono, vidiš kako se ropiči zezra i to s tim. A pazi sad ovu. Još veća stvar. Pazi ta, kako je rekla, ta folija već 200 kuna. To je kao ono pod navodnicima najjeftinije. Kaj sam, da li ćemo gledati idući tijan? Kako možeš? Opet jedu pitanje. Ja nemoj ništa da upada sve. Samo to nije pa, nema ništa. Ajde. Ajde, ja tu stanem pa. Eto, vidjeti, super je išla pogledati sandale.
Pa budu. Ali sam za što mi odgovaram. Budemo sad jedan dan. Za ovu pa. A najbolje u Rodeo otići. Da, možeš mi tamo otići vidjeti što. Tamo smo kupili ove tenisice kaj im sad imamo. I to su, a dobro, nisu njihov proizvod, nego od Skechersa i Skechersice su meni okej. Pa je, iskreno, da. P1. Dobro, da. Samo kažem. No? Pa kad ste ga prije, majku? Nije, mislite sam mi stiskani dva puta ili tri puta krivo stisnili da sam ga mi zaključio. Nismo. I sad kak da ja s malim djetetom izađem, va? Jel to mi je? Dragi Bože, pa šta smo mi Bogu skrivili? Ako je se zaš sami to kad je centar. Dobro, mi će pogasiti da ne bi još ostali tu zarobili. Sad. Majke, cijelo. Mene ću ništa. Da. Imam da se ljubi. Ovdje ovo bi zabrano. Jako. Ljudi, vidimo se. Eto ljudeki. Sa mališom u kolicima na pokretnim stubama. Malo me bila strah kako ću i što ću. Jel nije mi... Ali ovo su kolice jako lagane. Pa jesu, ali... Ali je, da, ali se mogla jako da. Lijepo izmaknuti. Znači, djete bi palo i razbila bi nosnicu, razbila bi... Ajmo. Uvijek, svašta. Svašta nešto i... Eto ti. I od zla napraviš veliko. I to su činjenice. Da. Treba se zaobilaziti neko lupu. Samo kako ćeš, da trebaš u Goricu, da trebaš neko kako. Dobro, postoji onaj autobus. Ali kad mislimo moji, kako ćeš drugačije. To znam. To je... Oni su bezobrazni. Ne, oni su prirodno bezobrazni. Dva sata prije zatvaranja zaključio ulicu. Da. Sad nek se našla neka osoba s invaliditetom koji je ono kad su meni rekli, kad smo još imali jedna velika kolica, kad su rekli pa tražite, kaže ljudi da vam to možemo istupiti. Čekaj, ali. Halo, momak, imam lift, a ti meni kažeš da lift... Ma da, šta ti?
šta ti je? Daj se sad, beri. Mislim. To tak sve nešto. Da, i onda neko niš priča, to... Ja ne znam kaj će biti sa tim dašcama za moga. To sad meći te folije pa to skuplje, pa to ovo, pa to... Skoro 27 eura je to, i onda futrola nova. Da, ali ovaj nano premaz ti je... Znam, ali ono... Je, to je sve super, ali ti je ekran, znam, znam da je to vojno. Po vojnoj tehnologiji napravljeno. Ma znam, ali ti opet malo sigurnije, znaš, ali ono s takoga malo i zaštiti, da ne izleti trole van. Znaš. Što je to, okej, ljubav moja? Eto, moja draga gleda u formu, samo to. Kad će dečko da si? I tako, ljudi moji. Nas je nam baš lijepo, lijepo se šećemo. I eto, bit će videa da bude malo. Čak će biti više minutaža nego ono kad ima zgoljaka. Ne, ne znam. I tako, naša kuma nije mogla naći vremena da lijepo ona dođe. Ko kuma prava da dođe vidjet si kumče, što bi ona rekla, kumče. Možda se mi treba reći dođe u sobotu. Spremit se nemamo šta i tak da radim. Za radit dođem doma, prespavamo. To je to. Sve ti tako nešto... Ne, ali meni je smiješno. Meni je jako smiješno. Svi rade po svom. Tu nema dogovora. Tu dogovora nema. Svi rade po svom. Ja kažem sad kad dođem s mora. Tu? Ja ću tako raditi. Tako ću i ja raditi. Nema više, nema kod mene. Sad samo gledam sebe. I to ti onda kad sam ti ja pričao sa susjedima u ulici. Ma nek su oni sto put dobri. Ali ne moraš nikome nikakve probleme izvući. Sve je super, sve je divno i krasno. Sve ovako, sve onako. I zdravo, to ti najbolje. Jer svaki susjed je ono, zim, zam, zum. Samo čeka gdje će te kod. Ja znam šta je to, ja sam ti sad rekla. Znam. Pravu situaciju. Ona je prirodno bezobrazna. Ona je prirodno bezobrazna. I ona je to iskoristala. Znači. Ja sam... Nije to... Što su dugovi, nije to ništa. Nego ja sam te kući. Zato ti ja kažem, ja bi ne rađen. Prodo Jehovinim svjedocima. Ne moraš ti. Ti objaviš oglas. Tebe ne zanima, ti ne moraš ulaziti u njihovu sektu. Ti u njihovu sektu ne moraš ulaziti.
njih zanima nekretnina. Pa da vidiš. Gotovo, da. A oni će ti nuditi koliko kažeš. Naše djece sve što zaboravljaju, ali ljudi kroz starije ne zaboravljaju. I to ti je to. Da kažeš 150.000 eura, ovaj će ti dati djece. Njemu je bitno da je ušao neko prije. Vidit ću, ne? On i to ti je to. Dolazim u Ivana i ja sam tu govorim Ivan i Marija, ljudi. Ja volim šta je, da kao već tako i Marija. Dobro.